Dobro jutro, dica. Poglejte, ovo su jaja. Jaja su u košari. Ćemo je pobrojit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 jaj. A sada jedna zbrajalica. Jedna kočka ima 10 jaj. Zamsi jedno, tr, poj, kraj. Jedna kočka ima 9 jaj. Zamsi jedno, tr, poj, kraj. Jedna kočka ima 8 jaj. Zamsi jedno, tr, poj, kraj. Jedna kočka ima 7 jaj. Zamsi jedno, tr, poj, kraj. Jedna kočka ima 6 jaj. Zamsi jedno, tr, poj, kraj. Jedna kočka ima 5 jaj. Zamsi sve jer je igri kraj.